Danas u Srbiji boravi predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen u okviru posete Zapadnom Balkanu. Posetu je počela u Nišu, gde je sa srpskim predsjednikom Aleksandrom Vučićem obišla gradnju gasnog interkonektora Srbija-Bugarska, a večeras će u Beogradu dvoje zvaničnika i ostali zvaničnici srpske vlade razgovarati kakvu podršku predsjednica Evropske komisije nudi u prevazilaženju energetske krize i koje su još teme njenih razgovora sa Aleksandrom Vučićem, to ćemo čuti od Katarine Tadić iz Evropskog fonda za Balkan. Dobrodošli dan uživo. Hvala. Evo, stigla je konkretna pomoć. Obično, kada se priča o toj pomoći Evropske unije, nigde izmiču nam te cifre i nešto ih ne pominjamo. Ali sad je vrlo bitno da kažemo koliko je to desetina miliona evra, šta je to stiglo. Ima ovdje i grantova, to znači bespovratne pomoći, to je poklon. E pa da sada nekako pokušamo to da saberemo. Šta nam donosi Ursula von der Leyen kao podršku u energetskoj krizi? Da, predstavnica Evropske komisije je u poseti celom regionu Zapadnog Balkana ove nedelje i ona za sve zemlje regiona zapravo donosi pomoć koja je najavljena još početkom meseca od strane komesara za proširenje Varhelija. Čuli smo pre nekoliko dana u Skoplju da je Severna Makedonija dobila 80 miliona evra. Danas smo čuli da Srbija dobija 165 miliona direktne budžetske pomoći. Ne znamo više detalja, ali ono što je naglašeno jeste da su ta sredstva namenjena kao pomoć u kontekstu energetske krize malim i srednjim preduzećima i najugroženijim kategorijama građana. Dakle, to je podrška koja je direktno pomoć građanima Srbije koja dolazi iz Evropske unije. Kaže, navodi se kratkoročna podrška, to znači to je grant, je li tako? Da, to nisu nikakvi krediti, tako, da razjasnimo. Nismo sigurni sada, čuli smo u Nišu da za gasni interkonektor, za tu energetsku diversifikaciju, kako bismo se oslobodili zavisnosti od ruskih energenata, dobijamo 50 miliona evra, ali je li tako, ne znamo još da li to ulazi u ovih 165 ili da, to plus? Da, to je ostalo nejasno, dakle, bilo je samo to jedno kratko obraćanje od strane i predsjednika i predsjednice komisije. Oni će danas u 7 imati zvaničan sastanak u Beogradu i moguće da tada nakon tog sastanka zapravo se saopšte neki detalji u vezi sa tim. Taj ugovor za izgradnju gasnog interkonektora je još 2020. godine, tako da ta su sredstva koja zapravo su namenjena toj diversifikaciji i smanjenju zavisnosti Srbije od ruskog gasa. E sad, ono što je važno da pomenemo, stalno pričamo, hoćemo neku konkretnu pomoć, ne možemo ispunjavati zahteve, a da nam se ne nudi neka alternativa, sada smo tu neku konkretnu pomoć dobili i vi ste, mislim, jednom izjavili nema štapa bez šargarepe u odnosima sa Evropskom unijom. Ali ovo šargarepa pa može da usledi neki štap, a znamo o čemu sada pričamo, to je sad politički deo priče, šta mislite? Pa, ovo jeste šargarepa, ali je ovo zaista deo jednog celokupnog paketa koji je namenjen za ceo region, dakle nije samo za Srbiju. Kao što sam rekla, to je znači ranije najavljeno i poseta predsjednice Evropske komisije sada je zapravo poruka Evropske unije da želi da pokaže solidarnost sa zemljama regiona, da želi da im pokaže da su oni dalje dobrodošli u Evropsku uniju, da ih ona vidi kao buduće članice, da treba da se nastavi sa reformama. E, a sada u kontekstu Srbije, za razliku od drugih zemalja, postoji neke druge teme, naravno, koje su otvorene. Jedna je pitanje usklađivanja naše vizne politike prema trećim zemljama, usklađivanja sa politikom Evropske unije. To smo već danas čuli na ovom prvom sastanku, da je predsjednik najavio da će Srbija do kraja godine uskladiti svoju viznu politiku. Šta bi to moglo da znači? Ajde da i to pojasnimo. Pa to znači da smo mi ukinuli vize za treće zemlje poput Tunisa, poput Burundija, tako da oni mogu nesmetano da dolaze u Srbiju, što je na taj način povećalo zapravo priliv ilegalnih prelazaka u Evropsku uniju. Tako je, tako je. I zapravo nas Evropska unija traži da ponovo uvedemo vize tim zemljama, da se na taj način uskladimo sa njihovom viznom politikom. Ali od političkih tema koje su možda također podjednako još osjetljivije jesu dijalog Beograda i Prištine, tu smo čuli neke poruke, a i naravno pitanje sankcija, odnosno usklađivanja sa Evropskom unijom kada je reč o sankcijama Rusiji. Biće to sigurno teme iza zatvorenih vrata, iako ipak je formirana nedavno nova vlada.
Možemo li to da očekujemo kao pa temu? Pa da, ovo je pre svega diplomatska poseta, tako da ja verujem da će možda i neke kritike koje budu i pritisi će se predesiti iza zatvorenih vrata, da verovatno to nećemo videti prilikom konferencije za medije. Što se tiče sankcija Rusiji, dakle, to je deo te obaveze Srbije da uskladi svoju spoljno-bezbednosnu politiku sa politikom Evropske unije. Mi smo i prilikom predstavljanja izveštaja 12. oktobra ove godine čuli da je u 2020. godine Srbija imala 65% usklađenosti, sada je to negde oko 40%. Tu dakle, postoji pad usklađenosti. Tako, to je da, to je ono što je najviše zamereno. Opet to kažem, to je neka obaveza Srbije da uradi i mi smo sad vidjeli odlaganje te odluke u poslednjih 6 meseci zato što je trajalo formiranje vlade i tako dalje. Sada je vlada formirana. Vidjet ćemo šta će se desiti. Međutim, čak i da se sankcije, mislim, i sutra uvedu, rekla bih da je šteta već učinjena, da je međunarodni ugled Srbije već narušen, zato što će biti jasno da se sankcije uvode pre svega pod pritiskom, a ne spremnošću Srbije da zapravo osudi agresiju Rusije nad Ukrajinom. Slušali smo nedavno premijerku Anu Brnabić u njenom ekspozeu, govorila je i o evropskim integracijama, međutim, ono što jeste više pažnje privuklo jeste rasprava koja je usledila, pa je ona odgovarala na pitanje poslanika, rekavši na to pitanje hoćemo li mi uvesti sankcije Rusije, jer to u ekspozeu nema jasnog određenja. Prema tome, ona je rekla još nećemo uvoditi sankcije. Da li to znači još nećemo uvoditi, da li to znači da su one sasvim izvesne, ali da se rokovi pomeraju? Ja mislim da je to više ponovo izbjegavanje odgovora. Ponovo, kao mi ne znamo da li će se uvesti, možda hoće, možda neće. Opet kažem, mislim da je sada već, da je dosta vremena prošlo, da su sankcije trebale da budu uvedene još pre nekoliko meseci. Vidimo da, znači, nisu samo u pitanju sankcije, već generalno sve veća izolacija Srbije. Evo, ove nedelje je bio i taj parlamentarni samit Krimske. Da, tako je. Sve zemlje Evrope, osim Srbije i Belorusije, su zapravo bile prisutne na tom sastanku. Dakle, znači, nisu samo u pitanju sankcije, već neko generalno spoljnopolitičko određenje Srbije koje vidimo da negde luta i da nije sasvim jasno, verovatno, ni našim zapadnim partnerima, a verovatno ni nama koji smo građani. Da. U izveštaju je konstatovan pad usklađenosti sa politikama Evropske unije. Međutim, u tom komuniciranju te informacije sa javnošću, mi smo čuli da Evropska unija ima neke sulude zahteve, je li tako? A potom je predsjednik rekao nazadovanje Srbije zabeleženo je samo u jednoj oblasti, u našem odnosu prema sankcijama, prema Ruskoj federaciji, našoj usaglašenosti sa spoljnom politikom. A da li je to baš tako? Da li je samo to problem? Nije. Ukoliko se zapravo pažljivo pročita izveštaj, vidi se da je zapravo konstatovana stagnacija u većini oblasti. Mi smo već 8 godina u procesu pregovora. U većini oblasti u poslednjih godinu dana nije zabeležen uopšte napredak. Dakle, nije u pitanju samo spoljna i bezbednosna politika, u pitanju je i posebno pritisci na medije koji se dešavaju, zatim pitanje borbe protiv korupcije, pitanje pravosuđa i tako dalje. Znači, iako smo imali referendum ove godine i tu je konstatovan neki napredak, dakle, mi tek treba da čekamo i da vidimo prave efekte tih izmena koje su se desile u pravosuđu, tako da da, nije samo spoljna i bezbednosna politika, već je to generalno taj reformski proces i naša spremnost za članstvo u Evropskoj uniji koje očigledno ne napreduje, ne ide u pravom smeru i čini se da smo mi tu nekako zaglavljeni u celom tom procesu i da ne idemo napred. Dijalog Beograda i Prištine, da li će zapravo biti ključni upravo za taj napredak, jer znamo da mi imamo posebno, je li tako, poglavlje koje prati. Dijalog je važan, ali naravno nije jedini. Mislim da je to ponovo nekada često i zavaravanje građana reći da je samo, eto, zato što mi ne želimo da priznamo Kosovo, da zato ne možemo da uđemo u Evropsku uniju. Opet to kažem, kriterijumi su uvek bili tu, oni su uvek isti, oni se znaju, dakle, važno je obezbediti da postoji sloboda medija, da je pravosuđe nezavisno, da ne postoje pritisci na civilno društvo. Znači, sve su to neki uslovi koje jedna država mora da ispuni, da
da bi pristupila Evropskoj uniji. Dijalog jeste, odnosno pitanje normalizacije odnosa sa Kosovom, jeste deo našeg paketa pristupanja i deo pregovora sa Evropskom unijom, ali naravno to nije odlučujuće pitanje i mislim da se to često pogrešno predstavlja kao jedini faktor koji će odlučivati da li će Srbija ući ili neće u Evropsku uniju. Evo, na kraju ovog razgovora da zaokružimo priču o poseti Ursule von der Leyen Zapadnom Balkanu. Često se govorilo da nam Evropska unija ne nudi jasan put. Pa da li evo, i ovaj dolazak i brojne druge aktivnosti evropskih zvaničnika posljednjih nedelja govore da Evropska unija sada nudi jasan put? Tako je. Evropska unija ovim zaista sada pokazala, možda za razliku od malog lutanja koje je bilo sa pandemijom koronavirusa, da je sada zapravo spremna da od starta uključi zemlje Zapadnog Balkana u taj paket pomoći koje ona nudi, da pokaže solidarnost, da pokaže da misli na zemlje Zapadnog Balkana i da je spremna da im se tu nađe, da ponudi jednu konkretnu finansijsku pomoć kao što smo čuli danas. E sad, naravno, na zemljama je našeg regiona, na Srbiji je, dakle, također, da odluči da li će tu pruženu ruku prihvatiti ili neće i u kojem pravcu ćemo mi krići naredni godin. Imamo rok do ponedeljka da se reši pitanje registarskih tablica, tako da neki rokovi su se baš skratili. Tako je, tako je. Hvala vam puno na vremenu koji ste odvojili za danas. Hvala vam na pozivu.